bolo. On tam nejde pašovať. To si užil. Dovolím. Jest. Môžeš pripomínať. Tak. Nie, tak to. Da. Da, von. Jako som vezem za ňu. Previše vremena koje je ono, užas u zatvorenju ljudi. Ja to ne volim. Ja volim. Ja to neću ne zvuču. O, što je tako? Kada si ima pričaneš ih sada ti bude interesantno tako bro. Ko te ne zna? O Bože, nešto ne gledaš što ti kažem. Skupo bi te platio. Kaže, funkcioniš i kako želiš da ti ne gleda dosadno. To mi ne gleda dosadno. Zato što ti vjerni ti. Si baš već pojavio. A ovo bi mogli su što bi znam cijelo život, pa nije ne znam šta je to ono stvarno. Mi se jedan od igra. Sa puno tajnina bude odmjerno ovaj joint, ovaj sam. Ja sam Treba nešto. Ništa.